Je, dan danas, pa danas je... Za nas bitno, da. Za nas bitno, dakle, 91. Međunarodni poljoprivredni sajam i danas na njemu dan RTV-a. Ovo što mi držimo u rukama jesu šeširići sa znakom RTV-a. Dakle, vreme je za RTV, to vi dobro znate. Naš dobro poznat slogan. A šeširići su samo neki od poklona koje će gledalci moći da dobiju. Dakle, Hala 1, štand radio televizije Vojvodine. Ok, dobit ćete šeširiće. A dobit ćete i priliku da malo vidite kako je nama. Tako je, da vidite da uopšte nije lako. Kaže njima, oni se lepo sedne, buku, pročita, dođu, tako pričaju da, nešto. Da, našminka baš se, im je super, jedan divan posao. Dakle, svi koji dođete na naš štand danas imat ćete priliku da probate, pa ćemo onda popričati da li je lako ili nije. U svakom slučaju, Hala 1 na poljoprivrednom sajmu svakog dana do 19 sati. Da. Dobrodošli na poljoprivredni sajam. 91. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu. U Novom Sadu, od 18. do 23. maja. Predstavit će se 1200 izlagača iz Srbije. I još oko 40 zemalja. Najavili su danas organizacija na konferenciji za medije, pa i mi ćemo doći. Potpisan je protokol o saradnji na Lozarskog sajma i RTV-a. Protokol o saradnji su potpisali generalni direktor radio televizije Vojvodine Goran Karadžić i generalni direktor Novosadskog sajma AD Nikola Lovrić. Pozdravljam sa Međunarodnog sajma 91. ove godine. Aha, da, da. Tako je to izgledalo. Pitali smo ove ljude kako im je bilo. Nećemo vam reći šta su rekli, a morate doći sami. Dođite na štand RTV-a na poljoprivredni sajam. Ako ste tamo negde sada, možda zateknete i našu Saru Stanišić, koja nam se javlja uživo sa poljoprivrednog sajma. I to sa našeg štanda. Dakle, ovo je mesto gde ćete moći da istestirate svoje sposobnosti. Sara tu svojim osmehom. Naravno, očekujemo prve goste na sajmu, ali Sara nije sama. Sara će danas najaviti dan RTV-a sa još nekim nama dragim gostom. Ivana, Gorane, kako da ne budemo nasmejni kad je ovde zaista sjajna atmosfera od subote. Mi ne držimo trenutno šeširiće u rukama, ali naravno posetioci će imati priliku da osvoje poklon šešire, vreme za RTV. Moja sagovornica drži balone i naravno sve u veselim bojama. Urednica programa za poljoprivredu Mirela Mitrić, dobro jutro vam želim. Dobro jutro, draga Saro, dobro jutro, Ivana, Gorane, poštovani gledalci. Zaista je čarobna atmosfera na sajmu, a na našem štandu, studijskom prostoru, dakle na sajmu, od subote izuzetno dinamično. Naši gledalci postali su deo ovog našeg sajamskog kolorita. Sa velikim zadovoljstvom sedaju za ovaj naš spikerski sto, saopštavaju vesti, dobijaju šeširiće, kao što si i sama rekla, i to brendirane sa čuvenim natpisom Vreme za RTV. Naš kreativni tim je to sve fantastično smislio i zaista je ovaj sajamski nastup naše kuće radio televizije Vojvodina, inače vrlo referentnog medija u svakom smislu. Dakle, nastup je ne samo zapažen, nego i od strane gledalaca ocenjen kao jedinstven, poseban, neponovljiv. U ostalom, oni odlaze sa našeg štanda nasmejani i to je ono što je vrednost naše komunikacije sa njima, da im prenosimo radost, dajemo dobru energiju, instaliramo naravno našu aplikaciju RTV na njihove mobilne telefone kako bi konstantno bili u toku sa najnovijim dešavanjima i evo dajemo im priliku da iz jednog posebnog, drugačijeg ugla osete i vide šta znači naš posao i naš televizijski adrenalin koji je, onako slobodno mogu da kažem, jednom kada se proba, to više ne prolazi. Tako je, oni imaju priliku da se oprobaju ulozi reportera. Kako je bilo do ovih dana? Ovih dana je bilo, gužva je bila i to nam je jako drago. To znači da Radio Televizije Vojvodine ima
široki auditorijum, mnogo poštovalaca, gledalaca. Osetilo se to ovih sajamskih dana. Danas je četvrti sajamski dan, a konstantno je na našem štandu veliki broj posetilaca, onih znatiželjnika koji žele da vide kako taj naš televizijski posao izgleda i naravno da dobiju čuveni šeširić koji je postao must have. Šta moraju da urade, da se podsjetimo, da bi dobili šeširić? Naš kreativni tim je pripremio za njih zadatke koji nisu teški, ali su izazovni. Tako da oni, na primer, čitaju vesti, saopštenja, rade intervjue. Neko od njih se oprobao i nekim drugim ulogama naše televizijske porodice. U svakom slučaju ne bih da otkrivam baš sve. Neka naši gledaoci dođu, oni koji to nisu učinili do sada. Vrata našeg štanda su im široko otvorena. Ovo, naravno, kažem figurativno, ovdje nema vrata, ovdje smo svi jedna velika kuća, jedna velika sajamska porodica. Dobrodošli ste u svakom slučaju. A ne znam koliko imamo staro vremena, rekla bih nešto i o programu. Naravno. Naravno. Šta je prikazano u poljoprivrednim emisijama? Evo, spomenuli smo da su posetioci imali priliku i da se oprobaju u novinarskom poslu, možda ukoliko neko želi da upiše novinarstvo. Šta je prikazano u poljoprivrednim emisijama? U poljoprivrednim emisijama? Od subote koje se emituju na radioteleviziji Vojvodine. U poljoprivrednim emisijama je prikazano sve ono što čini suštinu ove agrobiznis smotre. Ponovimo, najveći i najznačajniji u ovom delu Evrope. Imali smo veoma kvalitetne sagovornike ovih dana. Zadovoljstvo nam je da nam je juče bio i ambasador Evropske unije u Srbiji, gospodin Emanuel Žiofre. Sa njim je razgovarao u našem eksternom studiju kolega Goran Eror. I evo prilike da se zahvalim sjajnoj ekipi delegacije Evropske unije, kancelarije NS EU Infopoint, koja nam je mnogo pomogla u realizaciji ovog gostovanja. Naravno, sve se završilo fotografisanjem, osmesima i šeširićima, što nam je posebno drago. Sve to naši gledalci mogu da vide i na našim društvenim mrežama. Evo preporuka da zaprate naš Instagram. Mnogo je godina, desetina gostiju, važnih sagovornika iz domena što agrarne politike, što agrotehnike, svega onoga što čini poljoprivrednu proizvodnju koju sagledavamo iz različitih uglova. Naravno, gosti su nam bili i sami poljoprivredni proizvođači. Zabeležili smo mnogo aktuelnih i atraktivnih tema. Gotovo svakodnevno smo na štandu delegacije Evropske unije koja je partner sajma. Pratimo sva dešavanja. Ima ih 43 čak. Na desetine događaja se prati dnevno. Evo, na primjer, danas će sajam posjetiti ministar poljoprivrede Aleksandar Martinović i pripremljena je jedna bogata agenda. Zadržat će se najpre na štandu Voda Vojvodine i Srbija Voda. Potom će primiti nekoliko inostranih delegacija, razgovarati sa predstavnicima Biosensa. Sve će to ispratiti naša Sonja Balaban i naši gledalci će deo tog obilaska moći da vide u sajamskoj panorami koja počinje u 14:30. Zatim imamo konferencijski događaj koji se tiče saopštavanja, odnosno rezultata popisa poljoprivrede, vrlo važna tema. To prati koleginica Aleksandra Bundalo i to će naši gledalci moći da vide. Tu su na štandu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu danas važan skup o ulozi zadružnog sektora u unapređenju poljoprivredne proizvodnje pokrajine. Naravno, kuvanje, ambasadori kuvaju na štandu, odnosno u paviljonu Evropske unije i to svakodnevno beležimo i moram našim gledalcima da kažem da sve ono što se ne nađe u sajamskim panoramama koje idu u gotovo jednočasovnom trajanju svih ovih sajamskih dana moći će da vide u nedelju u našoj emisiji Agromozaik i zaista priči nikad kraja. Evo, vidim da se pripremaš da ovaj mikrofon prepustiš našim sjajnim voditeljima koje od jutros gledam i prosto im šaljem i osmeh i pozdrav i mahanje i poziv da nam dođu, da nas obiđu danas. Imaće šta da vide i gledaoci bi voleli njih da vide. Oni su poznata TV lica, Ivana i Goran, pa druženje sa posetiocima sajma će sigurno i za njih biti veliki izazov i zadovoljstvo.
Slažem se sa svim što ste rekli. Eto, ja pokušavam da nas dve zajedno ne otkrijemo baš sve našim posetiocima, nego da imaju priliku i da se uvere do četvrtka šta ih sve to očekuje na našem štandu. Hvala vam. Hvala, Saro. Naravno da im nećemo otkriti sve, a ako bismo i htele da im otkrijemo, trebali bi da traje uključenje jedno dva sata, a evo, novinarski, što bi se reklo, novinarska veština je biti kratak, jasan, koncizan, pa nadam se da smo to danas i demonstrirali. Tako je. Poštovani gledaoci, ukoliko ste zainteresovani, posjetite naš štand do četvrtka. Imaćete priliku da se upoznate sa televizijskim programom, ali i družite sa našim voditeljima danas. I naravno da osvojite poklon šešire, Vreme za RTV. I ja ću na kraju dodati ovoj veseloj atmosferi da je uvek pravo Vreme za RTV.